Ovo su top 3 razloga zašto ne volim da idem na plažu sa sekanom. Prvi, obožava da baca kamenje u vodu, ali često nije najpreciznija, pa kamen neretko zaluta u moju glavu. 2. Ništa me ne sluša i stalno ide u duboko, pa moram da je nadgledam jer strepim da će pojesti ajkulu. I 3. Nijedna banka ne nudi toliki cash kredit koji može da namiri sekaninu dnevnu potrebu za sladoledom dok smo na plaži. Ali, to nije sve! Prošle godine je na moru pocrvenala i od tad nas sve redom teroriše da se mažemo. Naš izbor za lice je i ove godine Afroditin SPF, koji pruža visoku zaštitu od celokupnog spektra UV zraka, štiti kožu od fotostarenja i nastanka hiperpigmentacije. Ova kremica ne sadrži parfeme i pogodna je za osetljivu kožu. Sekana voli da mi utrljaju kosu iz samo njoj poznatih razloga. A sada moj favorit. Afrodita je konačno izbacila i marmeladicu za lice, koja je idealna za sve nas koje želimo brzo, intenzivno i prirodno da potamnimo. Tako Sekana i ja pravimo kompromis. Ona se osigurala da joj mama neće izgoreti, a ja sam sebi osigurala savršenu boju. Win-win.